što mi izjedeš ovi komarci, pizda im materi. Ne vredi kad ih ima na milijarde, a ne možeš im ništa. Ma bukvalno im ništa ne možeš. Prskaj se, ti maži se, ne vredi. Kad, eto, jedu pa jedu. Mamu im jebem. Mazo ja i neke kreme i prsko onaj autan, šta sve nisam radio, ali ne može kad ih ima na mi oni grizu, pizda im mater, pa odakle da im stane sva ta krv, nije mi jasno samo. Sve mi nije jasno da im stane sva ta krv. Ja bre ne bi mogao da letim bre tako kad da toliko krvi isisam bre. Bote oni ovako mali, počeli su se pojavljuju neki olki pizda im materi, te mogu isisaju svu krv iz tela. Čujem ja od nekog lika, brate, da možda se maže ona, mene maže, možda koristiš onu majčinu dušicu. Kurac, brate, možeš ti koristiti i tetkinu, i ćaletovu, i babinu, i dedinu dušicu, ali ne vredi. Ne vredi kad oni grizu opet. Pem im decu, bre. Hoće li prestati više? Jedva sam čekao da dođe ovo leto i evo mater. Taman što je došlo, ali ne. Leto moraju da upropaste komarci. Ne mogu izađem bre posle 6 napolje bre, kako izađem tako samo imam roja. Mene bre više ne brojim koliko imam uboda komaraca, nego koliko rojeva ima oko mene, jebem im mater. Ali jebi ga, kad smo preživjeli sve ostalo, preživet ćemo i to. Pa bi isto tako i to bilo to za ovaj klip. Hvala svima što ste pogledali, pomozite nam da sprečimo komarce, jebite im kevu, prskajte ih od ozgo onim avionima. Šta vam znači da proleti jedan avion, onda da poprska sve, da ih sve pobije, jebem im mater. Te štede i na tome, jebote. Ne vezi. Hvala svima što ste pogledali klip, nadam se da se svideo. Ako jeste, ostavite like, share, komentar i također zaštitite se što više od komaraca, pobite ih sve, jebem im mater. Pičku im je. Ima to da se kupi, napišite mi dole u komentarima, bre, da se kupi nešto brojnici, poprskam ja ovdje oko kuće, bre, da mi nalete više, jebem im mater. Da se vidimo u sljedećem klipu. Bre. Pozdrav.